Dobro večer. Večeras govorimo o medicini rada. Medicina rada koja postoji, koja radi u okviru Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Niš. Koliko znate o medicini rada? Koliko znate o oblastima kojima se bavi ovaj deo naše medicine? Naš gost večeras prava osoba za ovu temu. Tema večeras profesor dr. Jovica Jovanović, pomoćnik direktora Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Niš. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli i hvala što ste izdvojili vremena za naše gledalce. Bolje vas našao i uvek ću moći da izdvojim vreme kad ste vi u pitanju. Hvala vam mnogo. Evo, kad je u pitanju medicina rada, to je, da kažemo, oblast koja je veoma interesantna i, da kažemo, neophodna za naš svakodnevni život. Ali evo da počnemo baš priču prvo o Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika, da ga onako par rečenica predstavimo. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika je ustanova primarnog zdravstva koja u ovom gradu postoji dosta dugo, ima svoju bogatu istoriju. Osnovana je pre 70 godina. Ove godine slavimo 70-godišnjicu postojanja i uspešnog rada i za 24. oktobar je zakazana svečana akademija u Svetosavskom domu, gde će se istovremeno održati i sekcija medicine rada. To je akreditovan stručni sastanak sa 3 rada u kojima će se govoriti o istorijatu, o sadašnjosti i o budućnosti medicine rada u Nišu. Znači, ustanova sa jednom dugom i bogatom tradicijom koja, naravno, ima i bogatu perspektivu. Prepoznatljiva. Prepoznatljiva baš kao medicina rada. Drugi naziv za našu ustanovu je medicina rada i tako u žargonu kad kažete gde idem, niko ne kaže idem u Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika, nego idem u medicinu rada. Baš zbog toga što je služba medicine rada centralna služba Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika i mi ove godine slavimo 70 godina od kako je osnovana ta služba u ovom gradu. Osim službe medicine rada, Zavod ima i druge jako uspešne službe, kao što je služba izabranog lekara sa ginekologijom, laboratorijska dijagnostika, sa radiološkom dijagnostikom, specijalistička služba koja obslužuje sve ostale službe, kako službu medicine rada, tako i službu izabranog lekara i ginekologije i naravno tu je nezaobilazna administrativno-tehnička služba koja mnogo pomaže medicini rada jer naše usluge sve idu na tender. Bez dobrog pravnika, bez ekonomiste ne bi moglo da se realizuju i te usluge u medicini rada, a naravno i druge usluge prema fondu, sve to prolaze pravno-administrativnu službu. Profesore, kao što ste vi rekli, medicina rada je, da kažemo, prva asocijacija na Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika. Evo da malo više da govorimo o medicini rada, pa evo, nekako prvo da počnemo s tim Zakonom o bezbednosti na radu. Nekako uvek smo vezani za to, govorit ćemo malo više o celoj temi, ali prvo da vas pitam, da li je naš zakon usklađen sa zakonima koji već postoje u Evropskoj uniji? Pa upravo tako. Mi smo, da kažem, Evropski zakon o bezbednosti i zdravlju na radu dobili 2023. godine. Implementacija nekih članova je počela sada od 1. maja ove godine i to je jedan baš onako evropski zakon koji predviđa mere bezbednosti i zdravlja na radu. Ovaj zakon iz 2023. godine u odnosu na prethodni unosi neke novine. Ranije se lice zaduženo za bezbednost i zdravlje na radu u svakom zvalo kao lice, međutim sada su to ili savjetnik ili saradnik za bezbednost i zdravlje na radu. Savjetnik mora da ima završenu fakultet sa minimum 240 ECP bodova, a saradnik minimum 180 ECP bodova. Znači, ranije su mogli sa srednjom školom da obavljaju te poslove, međutim sada je obavezna, da kažem, visoka škola plus položen stručni ispit i licenca za bezbednost i zdravlje na radu. Osim toga, ovaj zakon, kao što za lekare je uvedeno licenciranje, predviđa i skupljanje bodova, kao što lekari skupljaju bodove, minimum svake godine po 20 bodova minimum, na 7 godina da obnavljaju licencu, tako i ta lica, saradnici, savjetnici, moraju da se edukuju, da prate kurseve kontinuirane edukacije, da bi skupili određeni broj bodova kako bi mogli da produže svoju licencu za rad. Ovaj zakon donosi jednu novinu koja do sada nije postojala, čemu nas je naučio COVID, a to je mogućnost rada od kuće. Toga nije bilo ranije i u domenu poslodavca je da određenim licima omogući rad od kuće, ali i mere bezbednosti i zdravlja na radu u kućnim uslovima. Osim tehnike,
to su uglavnom računarske tehnike, on mora da stvori i dobre uslove kako bi mogao da prati da se zaista i u kućnim uslovima rad obavlja bezbedno i zdravo i da ne može da dođe do pojave profesionalne bolesti ili bolesti koja je vezana za rad. To je ključna novina. Mi smo to i u COVID-u, bez obzira što tada nismo primenjivali kod u određenim slučajevima rad od kuće i to nam je bilo neophodno, tako da je sad zakon samo to uveo u tu, da kažem, zakonsku regulativu. To su, eto, te novine koje je novi zakon iz 2023. godine i koje sada od 1. maja moraju da se primenjuju. Novine su i određene vođenje dokumentacije vezane za bezbednost i zdravlje na radu, ali to je sada pre neki dan pomereno da se primenjuje od 1. januara 2026. godine. Sada, kada govorimo o visoko rizičnim zanimanjima, koja su to zanimanja koja, da kažemo, najviše spadaju u tu grupu? Svako radno mesto, bez obzira da li je to apoteka, da li je to rudnik, da li je to zdravstvena ustanova, da li je to škola, mora da ima akt o proceni rizika. Ranije se to zvao karton radnog mesta, kao što svaki građanin ima karton u Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika u službi izabranog lekara, tako i svako radno mesto ima taj akt o proceni rizika gde su tačno i numerički izraženi rizici koji postoje na tom radnom mestu. Ako rizik prelazi određenu kategoriju, to je prema ovim našim metodama koje mi primenjuju preko 70 tih bodova, to je radno mesto sa povećanim rizikom. Ima radna mesta gde postoji rizik nivoa 200, 400, to su ekstremno visoki rizici. Znači, radna mesta s povećanim rizikom gde postoje rizici koji se ne mogu minimizirati, gde je učinjeno sve i gde se moraju primjenjivati mere bezbednosti i zdravlja na radu da ne dođe do povrede, da ne dođe do profesionalne bolesti i da ne dođe do bolesti koja je povezana sa rad i do češće pojave nekih drugih opštih oboljenja. Kako je radno mesto, recimo u rudniku, gde uvek postoji nekakav rizik od tih mehaničkih opasnosti, od urušavanja. Rad na visini, rad u dubini, rad policajca, rad profesionalnog vozača koji vozi i danju i noću sa kakvim uslovima, klimatskim i u lošim mikroklimatskim uslovima, izloženih hemikalijama. Tako da ti rizici postoje, ali se moraju primenjivati mere da ne dođe do pojave bolesti ili povrede. Sad, meni interesuje, pre zapošljavanja, da li je potrebno da se uradi neki pregled, neki test, odnosno provera radne sposobnosti? Jednostavno, mi sami nekada nismo toliko realni, pa mislimo možemo sve da radimo, a onda se desi u stvari da za neki posao jednostavno ne možemo da odgovorimo o tom poslu do psihofizičkih naših ograničenja. Svakako i za poslodavca i za radnika, a i zakonska je obaveza da se uradi pregled pre zapošljavanja u službi medicine rada, gde će se proceniti da li je neko sposoban za taj i taj posao. Imamo slučajeve da neko završi školu, ali u praksi se pokaže da on ne može da radi taj posao. I mnogo je bolje da se još tokom profesionalne orijentacije, profesionalne selekcije, on usmeri na neki drugi posao. Najgora mogućnost je kada on završi školu, kada se zaposli i tek onda shvati, ja nisam za taj posao. To je trebalo mnogo ranije, a i sada nije kasno na tom, da kažem, prethodnom pregledu pre zapošljavanja. Ti prethodni pregledi su obavezni za radna mesta s povećanim rizikom. Tu nema stvar je poslodavca da li će na radnim mestima koji nisu sa povećanim rizikom i većina, skoro svi poslodavci traže lekarsko uverenje pre zapošljavanja za bilo koje radno mesto. Mnogo mu je bitno da mu u preduzeće uđe zdrav radnik, da ne uđe sa nekim obolenjem, pa da posle godinu dana kaže, ja sam se razboleo zbog uslova koji postoje u vašem radnom mestu. To je dobro i za poslodavca, a i dobro za radnika da proveri svoje zdravstveno stanje. Imao sam slučajeve gde radnik na tom prvom pregledu, koji nije obavezujući bio, otkrijemo teške forme nekih bolesti. Sećam se jednog mladog čoveka koji je došao da registruje taksi radnju i da bude vozač, taksista. Međutim, mi smo na tom pregledu otkrili šećer, 19, nešto više. Ajde da ponovimo sutradan. Uvek je bio preko 20 posle. Otkrili smo da on boluje od šećerne bolesti za koju nije ni znao ranije. I odmah je endokrinolog uključio insulin. To je za njega bilo dobro, jer smo sprečili komplikacije i pojavu i širenje te bolesti.
Znači, ti pregledi prezapošljavanja imaju i preventivni, a i značaj za poslodavca da vidi komu ulazi, da ne ispadne posle da je oboleo od nekog profesionalnog obolenja koje nema veze sa njegovim i psihičko stanje da se proveri. I svakako da se proveri to. Često ne možemo da procenimo kad vidimo prvi put čoveka da možda ima neku bolest koja kasnije može da negativno deluje na okolinu. Sad, da li postoje neke obaveze poslodavaca i obaveze radnika? Jer postoji tako nešto što je regulisano zakonom? Pa obaveze poslodavaca su da stvori uslove za zdrav i bezbedan rad, da primenjuje sve mere bezbednosti i zdravlja na radu koje su propisane aktom o proceni rizika. To su tehničke mere, primjena ličnih zaštitnih sredstava koji su na teret poslodavaca, to ne može onda kaže donesi ti masku, donesi mantil, to je obaveza poslodavca i on mora to da obezbedi, a radnik mora da ih primenjuje, to je obaveza. Ukoliko ih radnik ne primenjuje, on može da ga opomene, ukoliko to ne urodi plodom, može da ga vrati s posla, da kaže ne možete vi tako da radite, ja sam u obavezi da primenjujem mere bezbednosti i zdravlja na radu, a na vama je da to uvažite, jer ukoliko vi to ne uvažite, ja ću možda snositi sankcije zbog toga što vi obolite zbog neprimene mere. Obaveze poslodavca da ima ugovor sa službom medicine rada koje će brinuti o zdravlju tih radnika, kako kad je u pitanju neka bolest, ocena privremene nesposobnosti za rad, tako i ocena trajne sposobnosti za rad tokom periodičnih pregleda koji su obavezni za radna mesta s povećanim rizikom. Najmanje jednom godišnje, možda i na 6 meseci, ukoliko se propiše aktom o proceni rizika. Obaveza je poslodavca da organizuje obuku za bezbedan i zdrav rad, da organizuje obuku za pružanje prve pomoći u slučaju da se na radnom mestu desi bolest, da se desi povreda, da se dođe do nekakvog neželjenog incidenta kada mora da se pruži prva pomoć. I sad, menite se da li i radnici moraju to da prihvate, recimo poslodavac je, kao što ste rekli, u obavezi da vrši te periodične preglede ukoliko su visokorizični poslovi, ali da li je radnik obavezan da se odazove, da ga to tera zakon? Zakon obavezuje radnika kada na zahtev poslodavca mora da obavi određenu vrstu zdravstvenog pregleda, ukoliko ne obavi, to se smatra težom povredom radne discipline i zbog toga radnik može da snosi sankcije. To je sve regulisano i zakonom i pravilnicima koji proizilaze iz... To mi interesuje, mi često ne volimo ni preventivne preglede, ni te dok nas nešto ne zaboli, pa da pitam, znači ovde zakon obave... Zakon je to regulisao i ukoliko se ne realizuje, poslodavac može da snosi posledice, a ukoliko je to krivica radnika, on mu da uput, kaže danas dobijete slobodan dan, idete u službu medicine rada da obavite, on kaže neću ili iskoristi dan, a ne obavi pregled, to je već teža povreda radne discipline. Sad, kada govorimo o tim profesionalnim oboljenjima, koje su najčešće, da kažemo, i za koje su poslove one vezane? Pa, profesionalne bolesti su bolesti koje su izazvane isključivo rizicima koji postoje na radnom mestu. I zato je ono što sam rekao bitno, da poslodavac ima potvrdu da je radnik došao zdrav, da nije došao sa nekim obolenjem. Prema našoj listi profesionalnih bolesti, prema pravilniku o profesionalnim bolestima, u Srbiji postoje 64 profesionalne bolesti koje su jasno definisane. Tačan naziv bolesti, definisana su radna mesta na kojima se mogu očekivati te bolesti, kriterijumi da bi se to priznalo kao profesionalno obolenje i naravno obaveza poslodavca da ukoliko se posumnja na to obolenje, pošalje takvog radnika u službu medicine rada, gde postoje ekspertizna komisija, kakva postoji u Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika, da proglasi profesionalno obolenje. U slučaju da proglasi profesionalno obolenje, u veoma kratkim rokovima poslodavac ima obavezu da to obolenje prijavi kod nadležnih organa, kod Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i naravno radnik može preko suda, ukoliko se ne dogovore drugačije sa poslodavcem, da ostvari materijalnu i nematerijalnu štetu zbog toga što je na radnom mestu oboleo od tih bolesti. Kažem, 64 bolesti postoje, izazvane, recimo, hemijskim agensima, kako je, recimo, trovanje olovom, trovanje gasovima, trovanje organskim rastvaračima, obolenje pluća, kakve su, recimo, pneumokonioze, kod rudara, kod radnika u livnicama, koji su izloženi neorganskoj prašini, kakva je astma kod radnika koji rade u tekstilnoj industriji, na primjer, koji udišu tu organsku prašinu, kakve su fizički rizici, kao što su buka, vibracije, imamo
posebno obolenje, vibraciona bolest, profesionalno oštećenje sluha bukom. Imamo biološki agens. Tu nam je lista poluotvorena, da kažem, tu su virusni hepatiti. Mi ranije, dok nije uvedena obavezna vakcinacija kod zdravstvenih radnika do 90. i neke godine, smo imali epidemiju virusnih hepatita kod hirurga, ginekologa, nefrologa, gde smo imali tačne dokaze da je na radnom mestu došlo do uboda kontaminiranom iglom. Tokom operacije hirurg došli u kontakt sa krvlju pacijenta koji je bio u fazi inkubacije nekog hepatitisa. I praktično to su bile vodeće bolesti u to vreme. Imamo bolesti lokomotornog sistema koje su na listi. Takva je, da kažem, bursitis prepatellaris, kod recimo onih koji rade klečeći, kao što su parketari i neki drugi, ali imamo i sve češće sad taj carpal tunnel sindrom, to je obolenje šake. Kod miša. Zbog držanja miša, zbog nekih poslova koji zahtevaju stalni pritisak na dlan i baš u kriterijumu za proglašavanje stalna mehanička kompresija na dlan. I imamo nekoliko slučajeva i u porastu su ta obolenja, za razliku od prethodnog perioda kad nije bila takva IT tehnologija, mi sada imamo ta profesionalna obolenja lokomotornog sistema kao vodeće profesionalne bolesti. Na listi profesionalnih bolesti se nalazi neke maligne bolesti koji su izazvane hemikalijama koji postoje na radnom mestu, nekim zračenjima koji postoje na radnom mestu, tako da ekspertizna komisija Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika može da proglasi to profesionalno obolenje, ali da ne steknu ljudi utisak da je to ovako neka epidemija. One se javljaju, ali ne toliko često kao neka druge bolesti. A profesore, kad spomenete profesionalno oboljenje, da li uvek se smatra da je poslodavac zbog nečega kriv, što je tako, ili jednostavno neki poslovi nose rizik sami sa sobom? Znači, koliko god da se preduzmu potrebne mere, jednostavno mora neke, vi ste rekli, recimo rudnik, pluća moraju da stradaju, nažalost, mislim, to je tako je radno mesto. Da, radno mesta s povećanim rizikom. Poslodavac mora da obezbedi sve mere bezbednosti i zdravlja na radu koje su predviđene po zakonu. Da. I zato se zovu radno mesta s povećanim rizikom, gde uvek postoji mogućnost da dođe do... Mi smo imali i COVID kod zdravstvenih radnika, gde smo primenjivali sve mere. I maske, i vizire, i skafandere, i kapuljače, i sve, i vakcinaciju. I uprkos tome došlo je u nekim slučajevima do... Samo zdravstveni radnici nisu bili zainteresovani u tom periodu da se to proglasi kao profesionalno obolenje, a naša lista je u delu bioloških agenasa poluotvorena, tako da ukoliko postoje naučni dokazi i sigurni dokazi da je na radnom mestu došlo do kontaminacije tim virusom, a to su bila radna mesta gde je dolazilo do neposrednog kontakta sa obolelim pacijentom. Mi smo uveli kriterijum 15 cm blizina u odnosu na pacijenta i naravno da u porodici nije bilo tog obolenja, to je isto vrlo bitan kriterijum. To je malo teže dokazati sve to. Jeste teže, ali je moguće dokazati. Ali nismo imali zainteresovane zdravstvene radnike koji bi se javili da se dokaže COVID kao profesionalno obolenje. Da, to je bitno kad se žuli da se pacijentu pruži prva pomoć. Upravo tako, baš zdravstveni radnici uvijek misle više o zdravlju pacijenata, a manje o sopstvenom. Da, u tom trenutku pa se to, da kažemo, i zaboravi. Sad, povrede na radu, kako se tu vrši procena čije krivice? Da li je krivica radnika ili krivica poslodavca? To je mnogo, da kažemo, težak malo teren. Naravno, povrede na radu, znači to su sve povrede koje se dese na samom radnom mestu i na putu od kuće do posla i obrnuto. Jedno vreme zakon ove povrede koje se dešavaju na putu od kuće do posla i obrnuto nije prepoznao kao povrede na radu, što i u nekim evropskim zemljama je slučaj i na kraju u čemu je krivica poslodavca ako se neko dolazeći na posao povredi. Možda postoji krivica koja je on zamoren, pošao kući s posla. Ali recimo bude poledica, okliznem se, padnem. Da, tu nema krivice, ali se to tretira. Onda je bolovanje 100%, teret na poslodavcu, tako da to je jako kompleksan problem utvrditi uzrok, da li je to do poslodavca, da li je to
do radnika. Najčešći faktor je faktor čovek, to je evidentno. Sad, da li faktor čovek poslodavac ili faktor čovek povređeni, to je na medicini rada da ispita, da utvrdi, a često je to i predmet sudskog spora, sudskih veštačenja raznih specijalnosti, pa i medicine rada, da se utvrdi pravi uzrok i naravno kad se utvrdi uzrok, onda i materijalna i nematerijalna šteta kao posledica te povrede. Materijalna šteta, to je umanjenje radne sposobnosti, kako opšte, tako i profesionalne, a nematerijalna pretrpeni bolovi, pretrpeni strahovi, estetska naruženost, duševni bolovi zbog umanjenja životne aktivnosti i tako dalje. To je već stvar suda. Sad, ovo kad ste već rekli, provere radne sposobnosti tokom rada, da li se ona vrši, recimo, radnik je bio zdrav, da kažemo, kad je počeo, ali nikad od nas ne zna niko kada će od neke bolesti da se razboli, nezavisno i čak i od radnog mesta. Da li se vršite provere radne sposobnosti kod tih visokorizičnih poslova i tokom da kažemo, radnog staža, čak i ako ne postoji neki konkretan povod? Kod radnih mesta sa povećanim rizikom obaveza je najmanje jednom godišnje ti periodični pregled. Iako nema nikakvih problema? Iako nema nikakvih, da otkrijemo početno obolenje, eventualno da posumnjamo na profesionalno obolenje i da ocenimo radnu sposobnost. Ocena radne sposobnosti je suština svakog pregleda u medicini rada. Znači, uvek u zaključku, osim toga, da li postoji profesionalno obolenje, da li postoji bolest vezana za rad, obavezno mora da stoji mišljenje sposoban ili nije sposoban za taj posao i koje mere zaštite treba preduzeti da bi se sprečilo to oboljevanje. Za radna mesta koje nisu sa povećanim rizikom, u slučaju da poslodavac posumnja da je radna sposobnost umanjena, da on ostvaruje manji radni učinak, da je to možda posledica bolesti ili nečeg drugog, on može da pošalje u službu medicine rada, a zaposleni je dužan da se odazove tom pozivu i da obavi preglede radi ocene radne sposobnosti. To je dobro da se proveri zdravlje, da se vidi koji je uzrok. Tako je, i mi tu radimo ekspertizne ocene radne sposobnosti. Mi smo uradili do sada preko 1000 ekspertiza i svaka ekspertiza u sebi sadrži mišljenje o radnoj sposobnosti. I sad vi ste na početku emisije malo dotakli temu privremena radna nesposobnost. Kad se ona proglašava, u kom slučaju, kako se to posle proverava, da čovjek posle može ponovo da radi? Pa to je jedno ovako sada aktuelno pitanje koje ste postavili. Privremena nesposobnost za rad, to je nesposobnost usled neke akutne bolesti, usled pogoršanja hronične bolesti, usled povrede na radu ili usled pojave neke nove bolesti koja se javila. Ona je u domenu izabranog lekara. Izabrani lekar su lekar, specijalista opšte medicine ili lekar opšte prakse, pedijatar, ginekolog i izabrani stomatolog. To su 4 izabrana lekara koji ocenjuju privremenu nesposobnost za rad. I oni mogu da daju takozvano bolovanje do 30 dana u slučaju a u slučaju težih bolesti, kao što su maligne bolesti, zakon dozvoljava i do 60 dana bolovanja. Preko 30 dana, odnosno preko 60 dana, ocenu privremene nesposobnosti za rad vrši lekarska komisija. I tu imamo prvostepenu lekarsku komisiju koja je pri fondu, Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i drugostepenu lekarsku komisiju. Zašto sam rekao aktuelno pitanje? Pre nekoliko godina unazad vrlo često se govori o, da kažem, tim zloupotrebama privremene nesposobnosti za rad. Čak je na nekim televizijama bila i anketa da li mislite da postoje lažne bolovanje, da li ne, u nekim jutarnjim programima. Ja sam to pratio, malo je to bilo neprijatno i za lekare i za poslodavce, ali verovatno svuda gde se priča da nečeg ima, nešto i postoji. Ali postoji mogućnost da se to proveri. U slučaju postojanja sumnje na zloupotrebu, poslodavac može da zahteva proveru da li se to zaista, da li je zaista radnik bolestan ili ne, a naravno može i da zahteva proveru da li je vršio neke radnje kojima on otežava proces svog izlečenja. Nije nekad uvek sumnje da li postoji bolest ili ne. Bolest može da postoji, može da ne, ali i druga stvar koja se proverava, da li određenim aktivnostima na kojima je on viđen, recimo rad na svojoj njivi,
rad kod drugog poslodavca, da li tim aktivnostima on otežava izlečenje? I to je isto, da kažem, jedno delo koje može da se sankcioniše, a poslodavac može da ga sankcioniše otkazom ugovora o radu, a radnik može posle toga da tuži zbog toga što je dobio otkaz, da dokazuje da nije bilo zloupotrebe bolovanja, da dokazuje da nije vršio te aktivnosti, ili je vršio, a da te aktivnosti koje je vršio nisu uticali. To je predmet sudskih veštačenja, vrlo često, koje su sada aktuelna, ima ih, nisu tako česta, i baš tim povodom preko Lekarske komore Srbije, to je juče objavljeno na Zdravstvenom savetu Srbije, akreditovali smo kurs kontinuirane medicinske edukacije koji je besplatan za sve lekare, članove Lekarske komore Srbije, i mi ćemo startovati od Doma zdravlja Kruševac, gde su bili najčešći zahtevi da organizujemo kurs, gde će, osim lekara medicine rada, profesora, biti i profesor pravnog fakulteta, profesor radnog prava i advokat koji ima iskustva u tim radnim sporovima i koji je istovremeno i advokat koji zastupa lekare u slučaju lekarskih greške i drugih procesa koje se protiv lekara vode na sudu. Kurs je akreditovan i može u narednih godinu dana da se organizuje gde god to treba. To je bitno i zbog lekara na kraju krajeva i da prepoznaju činjenice da nekad i ljudi sami žele da zloupotrebe to bolovanje. Ne kažem, ja stvarno postoje ljudi kojima je bolovanje potrebno, naravno, ali postoje oni koji, prenaglašavaju neke svoje simptome da bi došli do bolovanja i onda, jednostavno, pada ljaga na ljude koji pošteno rade i dobro rade. Upravo tako. Da pričamo i o lekarima i o pacijentima. Zbog tako nekolicine koja dolazi do zloupotrebe. Svakako nije veliki procenat tih zloupotreba. Smatra se da je to jednocifreni procenat, maksimalno 10%. Ali treba proveriti to. Ali treba proveriti. Ali za poslodavca je to nekad veliki problem. Imam kontakt sa poslodavcima i oni kažu, meni je nekad se dešava da sa tih ključnih pozicija u smeni dovoljno je da 4 radnika istovremeno odsustvuju. Oni su na ključnim pozicijama i on zbog njih ne može organizovati rad. Mora da zove radnike koji su kod kuće, koji su na odmoru, da dođu da popune, da bi mogao da organizuje rad. Da se poremeti cijela proizvodnja. I onda mu se poremeti proces proizvodnje i zbog toga oni tako reaguju, čak i prete da će zatvoriti preduzeće zbog toga. Nije se to dešavalo zbog toga, ali svakako postoje instrumenti da se to proveri i da se dokaže. Tako da vidimo da li postoji ili ne postoji. I sad, da li postoji promjena radnog mesta zbog bolesti? Recimo, neko oboljenje postoji i sad više čovjek ne može da se bavi tim poslom kojim se do tada bavio, pa onda bi trebalo da se usmeri na neko drugo. Ali postoji ta varijanta? Pa ranije je postojala, da kažem, ta treća kategorija invalidnosti, koja je novim zakonom o penzionom invalidskom osiguranju ukinuta, ne postoji. Sad postoji samo, da kažem, ta ranija prva kategorija, ili ide u penziju ili je sposoban za rad, ali naravno postoji mogućnost promene radnog mesta. Kada čovek zbog određene bolesti ne može da obavlja više taj posao, ali može da obavlja neki drugi, da. Taj posao je sada preuzela služba medicine rada. Znači, više nemate treće kategorije, ali imamo službu medicine rada, ekspertizne komisije, kod nas je ta ekspertizna komisija 5-člana, to su doktori nauka, iskusni primarijusi, doktori sa bogatim iskustvom, ljudi pred penzijom, koji ocenjuju i predlažu promenu radnog mesta. Recimo, radnik je oboleo od astme, radi u tekstilnoj industriji. Ne može da radi na šivenju, gde se oslobađa ta prašina ili gde su prisutne hemikalije ili loši mikroklimatski uslovi. Ali zato može da radi. I on će svom poslodavcu sa kojim ima ugovor, svaki poslodavac rekao se mora da ima ugovor sa službom medicine rada, predložiti. Taj radnik vam ne može da ode u penziju, nema uslova, ali stavite ga na neko drugo radno mesto gde će dati maksimalno doprinos i sebi i vama, a neće dalje doći do progresije njegove bolesti. Znači, takve mogućnosti postoje. E sad, mentalni sistematski pregledi, znači, to nije ono kad je, kao što smo pričali, da je obavezno kada su visokorizični poslovi, nego ovako sistematski pregledi, recimo, poslodavac želi da proveri zdravstveno stanje svojih radnika.
Naravno. To isto može, prethodno postoje različite vrste. To nije obavezno, ali je potreba. Da vam kažem, kad smo počeli sa tom kampanjom, sa razgovorima sa poslodavcima, to je bilo davno, pre možda 30 godina, poslodavci nisu bili nešto voljni tada da kreću u to. I sećam se, jedva smo ubedili direktora jednog preduzeća da pošalje i pristoje smak, ajde samo žene nek idu na ginekološki pregled. I mi smo baš kod jedne mlade osobe otkrili karcinom grlića materice u nultoj fazi, kada je baš zahvaljujući tom pregledu izlečenje bilo 100%. Ona je i dan danas živa zahvaljujući tome. Da nije kod njega posle dubokog ubeđivanja postojala dobra volja, svakako ona, ko zna kako bi završila da nije došla na taj... Da sačuvani život, što je najbitnije. Sačuvan je život. I sada sazreva sve više svest kod poslodavaca i oni šalju, oni sami dolaze kod nas. Da li možemo da organizujemo sistematski pregled za muškarce? Obavezno je tu pregled prostate kod muškarca kao rizične. Radimo i pregled kardiovaskularnog sistema, pregled respiratornog sistema, bogato laboratorijske analize, ultrazvučne preglede, gde svakako možemo da otkrijemo neko obolenje i dešava se da se otkrije. Obavezno sve češće su pregledi gde dolaze žene, imamo to godinama, svake godine u određeno vreme i mi znamo i nekad ih mi podsjetimo, nekad oni sami dođu, nama je vreme za sistematski pregled. Iako to nije obavezujući, oni šalju svoje radnike i shvatili su, jer bez zdravog radnika nema proizvodnje. A i nije samo zdravo, i to povećava i nivo zadovoljstva radnika. Kad on vidi da brinete poslodavac o njemu, znači on mu je bitan i on će se truditi da da što veći doprinos i sebi i poslodavcu. Tako da, kažem, nije zakonska obaveza, ali je sve češća praksa da poslodavci šalju na sistematski pregled. Što je dobro. I sad vi ste rekli obuka radnika za pružanje prve pomoći. Da li je ona obavezna ili sve to zavisi isto od preduzeća do preduzeća? To je obavezno. Zakon je definisao da 2% zaposlenih na radnim mestima s povećanim rizikom, da sav rukovodeći kadar, šefovi smena, da 2% i na udaljenim radnim mestima, ne samo u centralnom objektu gde je preduzeće, nego i u nekim ispostavama, 2% mora da ima obavezu, završenu obuku iz prve pomoći. I tu imamo dva nivoa. Osnovni nivo, to je maltene za sva osnovne stvari, kardiopulmonalna reanimacija, zaustavljanje krvarenja, ponašanje u slučaju da se javi strano telo u disenim putevima, prelomi i tako dalje, ali i napredni nivo, takozvani napredni nivo, gde, zavisno od radnog mesta, ako postoji opasnost da dođe do trovanja ugljen monoksida, mi posebno bacamo akcenat na to prvu pomoć kod trovanja ugljen monoksidom. Ako postoji rizik da dođe do ujeda zmije, posebno bacamo akcenat na pružanje prve pomoći u slučaju ujeda zmije ili drugih nekih neželjenih događaja koji su specifični za to radno mesto. To je bitno da se uradi do dolaska hitne pomoći, da se pruži pomoć. Upravo, to je najbitnije što pre, kod nekih krvarenja, vi morate unutar par minuta da pružite tu prvu pomoć. Posle 5 minuta, ako je veliki krvni sud u pitanju, može da dođe i najbolja hiruška ekipa i kardiohiruzi, neće imati efekta ukoliko u tim prvim minutima vi niste zaustavili krvarenje i sprečili gubitak veće količine krvi. To je prava briga o zaposlenima. Upravo tada. I zakonska je obaveza. To je zakonska. Što je veoma bitno. I mi to radimo, naravno, organizujemo grupe i držimo te obuke iz prve pomoći. Prvo pauza, podamo reklame pa da nastavimo razgovor. Evo, nastavimo razgovor u medicini rada. Naš gost, profesor dr. Jovica Jovanović, pomoćnik direktora Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Niš. Profesore, dolazimo sad do ovih lekarskih uverenja koje su takođe jako bitne i vezuju se takođe za medicinu rada. Evo da počnemo ovako za vozački ispit. Pretpostavljam da su tu vezana ne samo za našu zemlju, već i za naše ljude koji idu u inostranstvo pa i tamo voze šlepere, kamione, da isto i vi izdajete ta lekarska uverenja. Da. Tradicionalnog samogostivanja služba medicine rada se bavi izdavanjem lekarskih uverenja za upravljanje motornim vozilom. Ta lekarska uverenja su obavezna
po našem zakonu kako za vozače amaterskih kategorija, tako i za vozače profesionalce. Vozači amaterskih kategorija pre odpočinjenja obuke za upravljanje motornim vozilom mora da dobiju lekarsko uverenje, gde ga pregleda multidisciplinarni tim koga čine psiholog, psihijatar, oftalmolog i specijalista medicine rada. Kod tih početnika mi istovremeno organizujemo i obuku iz prve pomoći, pa nekad često dajemo taj paket vezan lekarsko uverenje i obuka iz prve pomoći, koji je povoljniji u odnosu na pojedinačno, gde vršimo i određenu obuku za pružanje prve pomoći u slučaju koji je neophodan, koji je po zakonu neophodan, ali u slučaju da se dogodi neka saobraćajna nezgoda gde svako od nas mora da pruži i po zakonu je obavezan da pruži lekarsku pomoć, stručnu pomoć, da kažem. Vozači amaterskih kategorija, ukoliko su zdravi, sledeći put kad dolaze na pregled, to je sa navršenih 65 godina, kada se i vozačka dozvola menja. U slučaju da postoji neko obolenje, mi zakazujemo preglede na godinu dana, na 5, na 10, zavisno od obolenja koje smo otkrili i pratimo tog, bez obzira što je vozač amater, kod iste komisije mora da se prati do 65. godine kada je ponovo po zakonu obavezan. Kod vozača profesionalnih kategorija obaveze pre obuke, pre zasnivanja radnog odnosa i lekarsko uverenje za vozače profesionalce važi maksimalno 3 godine. Znači, svake 3. godine one mora da se javljaju kod naše komisije da se obnovi to lekarsko uverenje za profesionalne kategorije. U slučaju da i kod njih nađemo neko obolenje, može to da bude na 6 meseci, može da bude na godinu dana, zavisno od toga. Svakako i za vozače koje odlaze u inostranstvo, mi imamo i te međunarodne vozačke dozvole, obavezni su vozači profesionalci da se javljaju na zdravstvene preglede, koji su, kažem, dobri i sa aspekta bezbednosti u saobraćaju, jer to je neka vrsta garancije da je vozač zdrav, da može da bezbedno kontroliše svoje vozilo, to je bitno za prevenciju nezgode u saobraćaju, ali i za njih same da otkriju neka obolenja koje će lečiti i izlečiti. A kada se pomenu inostranstvo, za odlazak u inostranstvo, da li isto treba lekarsko uverenje odavde, recimo, kruzeri su nam nekako prva asocijacija? Upravo to, da, i mi imamo licencu za izdavanje lekarskih uverenja za rad u inostranstvu, to izdajemo i na srpskom i na engleskom jeziku, i naravno naši lekari imaju deponovan potpis u sudu i to je garancija da imaju pravo da izdaju lekarsko uverenje za rad u inostranstvu. Što se tiče rada na kruzeru, to je posebna vrsta licence koju mi imamo, gde i lekar pojedinac i ustanova ima licencu za izdavanje uverenja za rad na brodu. Lekar mora da ima završen kurs iz pomorske medicine i mi to imamo, takve lekare. Taj kurs nije ni malo jednostavan, ne završava se u Nišu, morali smo da idemo ili u Beograd ili u inostranstvo da to završimo, da bi dobili licencu da izdajemo lekarsko uverenje da neko može raditi na brodu. Niš nema more, ali ima poprilično onih kandidata koji su zainteresovani i koji dolaze kod nas da dobiju lekarsko uverenje za rad na nekom prekookeanskom brodu ili na kruzeru kao pomoćno osoblje, kao službenici obezbeđenja, za rad na palubi, za rad u motornom delu broda. Znači, zavisno od, tu gledamo opet koji će posao obavljati, imali smo slučaj i violiniste koji će kao umetnik biti na kruzeru. On je morao isto da dobije lekarsko uverenje za ovo pomoćno osoblje koje radi na održavanju higijene ili radu u kuhinji na brodu. Znači, za sva ta uverenja mi izdajemo lekarsko uverenje i mi smo licencirani za tu vrstu delatnosti. Baš sve pokrivate, moram da kažem. Upravo tako, da. Trudimo se, pa 70 godina nije malo iskustva. Baš je ovo zanimljivo da se čuje, mislim, za brodove, za kamione, za sve to što ide, što je vezano za inostranstvo, to je bitno. E sad, dozvola za nošenje vatrenog oružja isto kod vas se dobije, ili tako? Da, dobija se i to je zadnjih godina zakon predvideo, zakonska je obaveza bila i za registraciju i za preregistraciju. Evo, jutros pre dolaska u studiju došao mi je kolega koji je dobio
rok da u roku od 3 dana lekarsko uverenje donese za preregistraciju vatrenog oružja koje ima, gde i njega pregleda tim, tu je obavezan psihijatrijski pregled, detaljan pregled kod psihijatra, pregled psihologa, pregled oftalmologa, gde procenjujemo i vizualne sposobnosti i psihičke sposobnosti da neko može da drži, da nosi vatreno oružje. Kažem, to je i na kraju zakonska obaveza, a i država teži da svo oružje stavi pod kontrolu. Pre 10 godina, ne znam koja cifra beše, da smo imali mnogo ilegalnog oružja na crno, zahvaljujući zakonu i zahvaljujući ovim lekarskim pregledima. Mi sada znamo i ko može da nosi, da to samo se dozvoljava osobama koji imaju psihofizičke zdravstvene sposobnosti da to mogu da izdrže i naravno to treba da doprinese smanjenju tih neželjenih incidenata. Što je jako bitno. Što je jako bitno za bezbednost svih građana. Samo što mi profesor interesuje, to je, kada je pitanje životno osiguranje, da li je isto potreban pregled kod vas pre nego što neko sklopi tu polisu životnog osiguranja? Pa svakako osiguravajuće kompanije to traže. Nije ista vrsta, neće biti isti nivo osiguranja i isti novčan iznos ako neko je potpuno zdrav, ako neko ima neke faktore rizika za nastajanje nekih obolenja, ili ako neko ima već obolenje tipa dijabetes, koronarne bolesti, ili je neko gojazan ili je pušač. Znači, shodno zdravstvenom stanju određuje se i nivo zdravstvenog osiguranja, premija i naravno novčan iznos tog osiguranja. To opet može u službi medicine rada da se ostvari. A kad su u pitanju gerontološki centri, bilo da je privatni, bilo da je državni u pitanju, da li je to isto potrebno? Potrebno je lekarsko uverenje. Oni dolaze kod nas gde mi procenjujemo svako ko je kandidat za gerontološki centar ima neko obolenje. To je, sada treba da procenimo da li to obolenje može da ugrozi druge korisnike gerontološkog centra i da li je, druga stvar, da li je u slučaju postojanja tog obolenja potreban smeštaj, jer negde, pogotovo u tim državnim gerontološkim centrima, pravi se lista čekanja i prioriteta u odnosu na bolesti koje on ima. Nekome je hitnije da bude primljen, neko može da sačeka na prijem u državni, a svi privatni gerontološki traže ta lekarska uverenja svakako. Ono koji ću mi interesuje, to je koliko neko želi da usvoji dete, da li je isto potrebno da prođe tu kontrolu i, pitam, i za hraniteljske porodice, da li oni isto treba da prođu tu kontrolu? Da, sve. I hraniteljske porodice i usvajanje dece, prvo on mora da bude psihofizički zdrav i sposoban da može da se bavi hraniteljstvom. Hraniteljstvo je, da kažem, jedna delatnost koja je jako odgovorna i koja je prisutna. Ima dosta takvih kandidata koji dolaze kod nas, gde i suprug i supruga dolaze. Mi procenjujemo njihov somatski, psihički status, ali i socijalni status. Mi imamo i socijalnog radnika koji uzima i tu socijalnu amnezu, prati socijalno stanje, da vidi da li on zaista ima i društvene, socijalne uslove da se bavi hraniteljstvom ili za usvajanje dece. Sad, brak maloletnih lica, ukoliko su maloletna lica u pitanju, da li je isto potrebno lekarsko uverenje i lekarski pregled? Pa bilo je toga, eto, ja sam dosta u medicini rada, ranije je bilo dosta toga, sad nešto ne stičem utisak da se to sklapanje braka se odlaže sve za kasnije, ali postoji ta mogućnost i naravno mi radimo i tu vrstu lekarskih uverenja za sklapanje braka maloletnog lica. Ima takvih slučajeva. Ređe, ali da to pitam. Ne kao ranije u prethodnom periodu, ali ima gde naravno uključujemo i pregled ginekologa i pregled psihologa i crpnju, socijalnu anamnezu, uključujemo socijalnog radnika da vidimo šta je to što je nateralo nekog sa 16 godina da stupi u brak. Se prosto što me interesuje, to je mobbing. Koliko je to dobra stvar da postoji i toliko postoji i zloupotreba. Sad sve zavisi kako se to, da kažemo, ajde, kod nas, kako mi to odreagujemo svi. Kako je u stvari da to može se proceni kada neko u stvari, kada je u pravu i kada stvarno neko trpi mobbing, a kako da se proveri da li neko to, da kažemo, zloupotrebljava? Mobbing je prisutan. Prema statistikama, zvaničnim statistikama, 9%
zaposlenih u Evropskoj uniji mobingovano. To postoji svud u svetu. To su cifre koje su ovako realno, su dostupne prema svim statističkim podacima i radovima. Sad to varira od zemlje do zemlje, kreće se od 8 do 15% u nekim zemljama, ali je prisutan. To je jedna, ovako da kažem, neetička aktivnost jednog ili grupe, najčešće prema pojedincu, koji ga stavlja u jedan inferiorni položaj, diskriminatorni položaj, kada on gubi svoj identitet, postaje žrtva, oboljeva i razmišlja o suicidu, a krajnji efekat je napuštanje radnog mesta. Postoji taj strateški mobing koji se koristi nekada kada poslodavac želi da reši višak radne snage, kada on namerno mobinguje neke radnike da bi oni sami otkazali ugovor o radu, da bi on izbegao određena plaćanja prema njima. Kako se dokazuje? Vrlo teško se dokazuje. Postoji preko 50 tih mobizirajućih aktivnosti kojima neko može nekoga da mobinguje. Imate i horizontalni, vertikalni mobing, svakojake vrste, to je jedno posebno područje u medicini rada. Teško se dokazuje, ali se dokazuje na sudu. To je stvar suda, dokazuje se putem dokaza, SMS poruka, putem pisanih dokumenta, putem preslušavanja telefonskih poziva, audio zapisa, putem svedoka. Vrlo je teško i putem svedoka, jer ljudi pristanu pa onda razmišljaju, pa čekaj, zašto bi se ja zamerao sad poslodavcu ili nekome drugom, zašto da svedočim na sudu, a i postoji ovako rizik da ne vuče mržnju tog mobera, pa da on sam postane žrtva mobinga. Kažem, jako teško se dokazuje i to je pravna stvar kako se dokazuje na sudu. A medicina rada tu ima značajnu ulogu da dokaže da li kod žrtve mobinga postoji opasnost po život i zdravlje. Ako to medicina rada, to i sudske veštaci medicine rada, ja sam imao poprilično takvih slučajeva gde je evidentno dokazano postojanje opasnosti po život i zdravlje, radnik ima pravo da napusti radno mesto, naravno uz obaveštavanje poslodavca, sindikata i inspekcije rada, da napusti radno mesto dok se ne prekine sa tim mobizirajućim aktivnostima. I upravo to je jedna dobra stvar medijacija. Kad vi imate veštačenje medicine rada, medijacija je olakšana i najveći broj tih slučajeva koje sam ja veštačio su se završili medijacijom, uspešno. Znači, prestalo se sa mobingom, dogovorili su se da li da to reše ovako ili onako, da ne rade na istom mestu, na udaljenim radnim mestima, svakojaki dogovori su postizani, ali to je najbolje da se reši na nivou medijacije. Ima slučajeva koji ne mogu da se reše medijacijom, onda se ide na sud. To su jako dugotrajni sudski procesi gde ljudi pristanu da budu svedoci, pa se predomišljaju. Pa onda na sudu kaže, pa ja sam čuo da se to... Nije bitno šta si ti čuo, nego da li si ti video svojim očima, svojim ušima, da li si čuo, a ne da mi je neko rekao da se vrši mobing na tim. Znači, jako teško se dokazuje, ali ipak može da se dokaže. Bilo je slučajeva da se to dokaže na sudu i da, naravno, uz pomoć veštaka medicine rada, da se ostvari pravo i na materijalnu i nematerijalnu štetu. Bilo je, ali dosta retko. U odnosu na ostale slučaje veštačenja, mobbing na sudu je znatno ređi u odnosu, recimo, na veštačenje povredu, u odnosu na veštačenje zloupotrebe, bolovanje i tako dalje. Da vas pitam, sudsko-medicinsko veštačenje, to se nekako provlači kroz ceo naš razgovor. Bukvalno sve što je vezano za posao možda prođe kroz sudsko-medicinsko veštačenje. Upravo tako, upravo tako. Evo, ja sam na listi sudskih veštaka za oblast medicine rada. Najčešće se veštače posledice povrede na radu. Veštači se radna sposobnost. Vrlo je aktuelno u slučaju razvoda braka, pa kada neko odbija da daje alimentaciju koja je mu već dosuđena. To je krivično delo. I on se obično poziva na to da mu je radna sposobnost umanjena, da on ne može da privređuje i to. Imao sam slučaj jedne žene gde sam veštačio koja je trebala da daje alimentaciju svoje deci, ona se preudala više puta i odbija da daje, navodno zbog umanjenja radne sposobnosti. Pa imate slučaj kad jedan bračni par, bivši supružnik kaže, pa ja nisam radno sposoban, onda si drugi sad, pa čekaj, ja nisam, pa onda vi morate i njegovu radnu sposobnost da veštačite. Tako da ima takvih slučajeva, a ima i slučajeva veštačenja zloupotrebe
prava na privremenu nesposobnost za rad. Eto tako pre par godina veštačenje van Niša je to bilo u jednom gradu koji je 400 km od Niša. Pamtim po tome što je takozvane usaglašavanje dva veštaka bilo zakazano na sudu u 9 sati. Ja sam morao u 4 ujutru da krenem da bi stigao na to, a ta rasprava je trajala od 9 do 13 sati, gde smo sa kolegom takođe veštakom usaglašavali svoja mišljenja da li je postojalo zloupotreba, jer se radilo o radnici koja je 75 dana odsustvovala s posla, nije prilagala doznake, to je tumačilo time lošom saradnjom sa svojim izabranim lekarom. Ona uzme uput, ode kod specijaliste, on napiše što napiše, vrati se, doktorka ne da bolovanje, misli da je to bilo tendencijozno i više se nije ni javljala. Sama je nekako odlazila kod specijalista, oni pisali da li postoji sposobnost radna ili ne postoji, ali to nije bilo upisano niti u zdravstveni karton, niti su postojale doznake i poslodavac je posle 75 dana njoj raskinuo ugovor o radu. Ona tuži, naravno, jako je težak i zato su bila dva veštaka koja su trebala da to, i mi smo čitih 4 sata usaglašavali svoje mišljenja. Čak i postoji jedan video zapis gde je ona krišom snimala doktorku koja je rekla, pa da, možda ste vi bolesni, ali ja ne smem, imam... To je sad pitanje da li je to bilo tačno ili ne, ali sudija je tražila da se mi na osnovu ove dokumentacije izjasnimo da li je postojala privremena nesposobnost za rad ili nije. Mi smo to radili, od 75 dana mogli smo kod 60 dana da opravdamo, uključujući i kolektivni godišnji odmor, kada je ona nije znala da je kolektivni godišnji odmor, a nije radila. Uspjeli da opravdamo nekih 60 dana, ali 15 dana nismo mogli nikako da opravdamo i naravno sud je potvrdio da je poslodavac bio u pravu što je otkazao ugovor o radu. Pošto ima još dosta pitanja, ali evo pri kraju smo emisije, ja ću vas da zamolim kada krene sezona, sad ne krajem juna, početkom jula i građevinska sezona i poljoprivredna, dođemo malo više, govorimo tu o meri zaštite na radu, pa da jednu emisiju baš tome posvetimo. Hvala vam što ste izdvojili vremena za naše gledalce, hvala ovim korisnim informacijama i bit će mi tako da dođete ponovo kod nas za nastavnu priču. Hvala i vama. Vi koji ostanete uz vašu Zonu Plus da biste uvijek tačno o svemu i na vreme bili informisani. Prijatno!